Štetu od poplava na stambenim objektima prijavile su 193 osobe. Prema rečima Vidojka Panajotovića, pomoćnika gradonačelnika, Komisije za procenu štete završile su uveđaj pre mesec dana, a konačnu odluku doniće Kancelarija za javne ulaganja Vlade Republike Srbije. Mi smo te zapisnike koje je komisija dostavila nama ovde u gradskoj upravi prosledi Komisiji za javne ulaganje Vlade Republike Srbije i očekujem njihov odgovor. Mi za sada nismo dobili nikakav odgovor, evo mesec dana je prošlo, napravit ćemo jednu urgenciju da vidimo dok se stiglo s time i onda ćemo o tome obavestiti javnost. Panajotović je rekao da sredstva koja su izdvojena iz budžeta za ovu namenu nisu velika, ali su značajna i bit će podeljena na osnovu zaključka Kancelarije za javna ulaganja. Mi na lokalu imamo oko 1,5 milijuna dinara, to su sitne sredstva. Sad čekamo šta će da uradi gore Agencija za javno ulaganje i na osnovu toga mi podelili ove naše sredstva. Moram da priznamo, nisu velika, ali koliko su toliko ljudi su zaslužili i oni stvarno su imali štete na objektima i naša komisija mora da kaže da je stručna komisija, to su pretežno sudski veštaci koji imaju pravo da i znaju da procene objekat, tako da mislim da smo uradili dobar posao. U poplavama koje su pogodile sve opštine Pirotskog okruga načinjena je značajna materijalna šteta na stambenim objektima, a građani u Pirotu mogli su da se prijave za pomoć grada do 3. marta. Građani su mogli da prijave štetu na pokretnim objektima, kao što su nameštaj, bela tehnika, kućni aparati, oprema i sl., a prijave za štetu na stambenom objektu posebno su se podnosile za svaki oštećeni objekat.